Desno se, mesto se zove Paralia Beach, ona je udaljena 5 minuta kolima od našeg hotela. Uzeli smo ove leželjke, fora je da morate da uzmete jedno piće koje je oko 3 evra pa naviše i to je super, ceo dan možete da budete na tim leželjkama. Eto, mi smo sad tu, odmaramo, stigla nam je piće, uživamo i tako, čujemo se dosta. Da vam se javim još jednom sa plaže, bili smo malo da se kupamo, uglavnom se sunčamo, naručili smo smutije da pijemo. Verovatno ćemo se posle prošetati do još jedne plaže pored, da vidimo kako je tu, da bi sutra možda mogli tamo da odemo. Eto, čisto da menjamo, nismo vezani za jedno mesto i mislim da je to super stvar. Pogotovo ako ste kolima, možete vidjeti do obližnjih tu mesta. I tako, kupili smo malo pre naočare i makija za 5 evra, bukvalno. I mnogo su cool. Moje su lepše. Hoćeš ti nešto da kažeš, da pitaš? Nisi zainteresovan. U redu, hvala vam. Čujemo se poslije. Ćao, nisam se javljala malo pre, ali ništa posebno niste propustili. Ceo dan smo na suncu, kupali smo se, plivali, ručali smo nešto na brzaka i idemo sada da nešto opet jedemo. I toliko. Pokažu ja malo grad i tako. E sad, posle ovog uspešnog šopinga, idemo da jedemo nešto slatko, bar sada da jedem, pošto malo pre nisam. Ajde. Ljubimo vas. Pa pa! Dobro jutro, rešila sam da vam spojim dva vloga, odnosno 2 dana, pa ću vam izbacivati na svaka 2 dana po 1 vlog. Sinoć smo se posljednji put javili posle večera, ja mislim, i odmah smo stigli u hotel, istuširali se i legli da spavamo. Opet smo na onoj plaži od juče, Paralia Beach se zove, i uopšte nema puno ljudi, baš mi je super, baš mi se ovo sviđa. Snimila sam vam kako je ovde trenutno, inače na ovom delu stave još dodatne one ležaljke, tako da stvarno ume da bude prepuno, ali za sada je super. Eto, snimit ću vam malo kako je ovde, javit ću vam se posle. I vreme je da se ruča, čeka makija i idemo do grada da kupimo nešto za jelo, pa se opet vraćamo. Ovo je plaža, ali snimila sam to već. Verovatno ćemo neke girose klasika, ja ću verovatno neku salaticu. I kako ti je na plaži? Prelepo. Da? Dobio sam prelepu boju. Ja sam plakala malo protiv nje, znači bukvalno smo na suncu, koliko ja, toliko i on. I ja sam pocrnela, dobila sam super boju. A on nije ni izgoreo, pa kao nešto da mu se desilo. Ali dobro. Verovatno je tvoja tako pola koža. Evo krem, ti si crni, ja sam beli. Da. I eto. Samo da vam se javim jednom sa plaže. Ovdje je baš nekako vreme promenilo. Duva malo jači vetar i more se baš naljutilo nešto, baš su ovi talasi jaki. Maki se igra ovdje u pesku, pravi dvorac. Ja se sunčam, vidite kako se sijam, to je sve kokosovo ulje. I tako, baš malo ljudi ima, molim? Baš malo ljudi ima trenutno, verovatno zato što jutros nije bilo toliko lepo, pa su onda nešto drugo rešili da rade danas, ali meni je to super. Tako s njima ćemo se više malo. Nemam naočare pa moram sa klijentom. To je to. Ćao, i da vam se javimo malo, došli smo da klopamo. Posle plaže smo se okupali i ništa malo chillirali i to je to. Došli smo da jedemo, Maki naručio picu, ja pastu, e to vam snimam sigurno, pošto nisam ručak. Ovdje su svi kafići, restorani sa pogledom na more, imaju svoje terase, tako da izabrali smo jedan od tih. I baš super ovdje, baš mi se sviđa. Dej Maki? Prelepo je. Da, baš je lepo. Ovdje ćemo vjerojatno možda popijemo neki koktel kasnije, ako ne sutra. I Maki upravo snimio nešto slatko, možda ćemo nešto slatko, posto ovo da zaručimo. I kasnije se javljamo. Ljubim vas puno, čao! Pa! Ćao! Ćao! I posle večere smo rešili da prošetamo sa druge strane ulice, gdje do sada nismo bili i isplatilo se. Kupio je Maki nešto, kupila sam ja. I tako, šetamo i dalje, nećemo vjerojatno još dugo, možda da... Sladoled možda. Da, neki sladoled da uzmemo, idemo gore da ja editujem video i da probam, da ga uploadem, ali nisam baš sigurna. Hoćeš nešto još da kažeš? Prijatno večer. Ovdje, samo još da dodam, da je sada ova ulica bukvalno kao na Vašaru. Sa jedne i druge strane imate ove radnje i gomila ljudi, tako da kao da ste na Vašaru. E, da. Imamo planu da ja uradim onako jednu pletenicu. Mislim, nije to pletenica, to je, ne znam kako se to zove. Ne znam, ova žena mislim da radi samo... one afričke pletenice, ali ne, ja neću pletenicu, nego samo ono s onim koncem. Ajde, uradi pa da se snijam. Pa to radi. Vidjet ću kao što. Ne mogu, sad ne mogu mrziti. Ajde. Davit će me. Da, uradila sam! Kosa mi je masna zato što sam stavila kokosovo ulje. I baš me briga što mi je masno, šete mi, niko me ne zna i da me zna baš me briga. To je sad manje bitno. Nego uradila sam ovo! Čekaj. Mnogo je cool. Mario je hteo da uradim celu kosu, ali ja nisam u tom fazonu, to nije za mene. Ali ovo mi je totalno super. Bravo ti spala. Da, hvala ti. Eto. Sad sam baš srećna. Idemo sada kući, gotovo. Završeno je za danas. Laku noć, ljubim vas puno. Nadam se da ćete vi ovaj vlog gledati u utorak ili sredu. A mi se onda vidimo poslije toga. Ćao!